I gde ste bre ljudi, evo nas ponovo Aleksa Games i danas kao što vidite snimam pitanja odgovori zbog 40 subscribera. Znači ljudi hvala vam. A sad nam je moje blogče, da. I moj brataca. I on će da preuzme pitanja. Evo ti. Samo da ih ja nađem. Evo ih. Pa kako ja da uzmem pitanje? Pa uzmem. I sada prvo pitanje za večeras. Ajde, kreni. Koji je tvoj cilj na YouTube? Pa prvi cilj je da pređem 100 subscribera, pa onda 1000. Pa da pređem 1000 subscribera, život nek ide dalje, posle dok stignem. A najvažnije je da pređem tih 1000 subscribera. I sljedeće pitanje. Oceni kanal Johnny Delija TV. Pa ja sam već taj kanal pogledao, ali sad ne dolazim iz kantera. I ocenio bi taj kanal sa brojem 7. Da, sljedeće pitanje. Šta radiš kad ne radiš? Šta radim kad ne radim? Idem da spavam, brate. Sljedeće pitanje. Zašto ne jedeš kupus? Zato što ga jedem. A jedem zato što ga ja ne jedem. Sljedeće pitanje. Što ga ne jedeš kad je to moja glava? Sljedeće pitanje. Zašto voliš Geca? Pa meni svi na Facebooku pisali ti samo voliš Geca zato što je dobio na svjetsko prvenstvo protiv Argentine i to. E pa ljudi nije zbog toga. Odlučit se na pitanje. Znam. Zbog toga nije, nego zašto zna da predriba, da pretrči, da da lep gol. Ali nije zbog gola na svjetsko prvenstvo. Sljedeće pitanje. Da li ti YouTube ide kao matematika? Pa nekome možda i da, ako je baš treber, ako voli školu, ako voli da uči. Meni baš ne, meni matematika mnogo teže ide. Zato moram da uzmem knjigu i da učim, a ja zato igram Counter Strike. To je super. Samo tako, decu, radite. Samo tako. Sljedeće pitanje. Imaš curu? Kako ti to glupo pitanje, brate? Ja imam dečka, ja ga volim. Ja volim svog dečka. Kako ti to glupo pitanje, ne mogu da verujem. Sljedeće pitanje, ajde. Zašto baš Zvezda, a ne Partizan? To je jedna priča ovako. Slušajte sad. Zato kad sam ja bio mali, ja sam živao sa dedom i babom i sa mamom, pa što mene tato stavio, a moja mama našla drugog. A taj sad kao moj očuh, on je navijao za Zvezdu i njegov sin Naca, to je on, navijao za Zvezdu, dok sam ja navijao za Partizan i meni je rekao ako navijaš za Partizan da ću da te kao izbacim iz kuće. Ali ja sam to svako, dok sam sad veliko mi to pričao da se kao šalio. A ja sam bio mali, nisam znao šta je šala, šta je A, šta je B. Nisam znao ništa kad sam bio mali. Dobro da sam, ne baš da sam bio tako glup. I sad tako sad navijam za Zvezdu. I sljedeće pitanje. Za koji klub navijaš? Brate, da li moram da vam pokazujem? Ajde glupo blokče. Debra, ovaj klub. Ovaj klub sad mrzim u WC da se uzmem peškir. A na peškiru je FK Bayern. Brate, FK Bayern, FK Crvena Zvezda. U srcu. Da. Sljedeće pitanje. Da li imaš skupe? Jel imam skupe? Ja, brate, imam najjeftinije. Da. Najjeftinije imam. I to je to što se tiče pitanja odgovori. A smo sad malo da igramo Counter Strike. Ovdje nema nikog. Još li mi ima, dođi. Counter odgovori sa pitanjem. Oh, headshot! Ej, taman da ga roknemo od mene, ali nema veze.
Igram sad sa botovima, ali su nenormalni, pošto nisam ja toliki pro za Counter. Ali učim se polako i bit će dosta epizoda Counter Strike-a. Što nisam, bolje da sam uzeo snajper. Opa. Dođite bra, polim ti od glavu. Koncentriši se na Counter Strike. Sad da, malo pa na pitanje. Koncentriši se na pitanje. Pa sad nema pitanja, brate moj, ima. Šta reći? Šta ima staro? Šta ima novo? Ajde, dođi da ti lupim još jednu hedaru. Ajde, dođi. Jaaaa! Zajeba se sve to vrlo. Sad mi mrzim nakon da čekam dok oni botovi. I sam klikni H i pobac. I ja samo uzimam Counter Terror, zašto imaju, evo ovo ljudi pušku. Ovu pušku, ja s njom kidam. Ću ti zakopčem usta. Ja ljudi s njom kidam, samo hedare. Ponekad i ovako. Ovdje nema nikog. Ha! Headshot. Eto ko vidi. Eto ljudi moj, headshot. I sad terori. Vedili. Headshot u leđa. Što kaže moja drugarica. I ajde još ovu rundu, možda još jednu i možda još jedan klip. Šalim se. Pa ajde da... Sad, ajde dođi sad ovamo da ti ga zabijem. 15 do pola 19. A ja hoću mnogo, hoću hedaru ljudi. Ja ću hedaru umjesto lepo da ga kilam. Ja hoću hedaru i uspjela mi hedara, brate. Sad im uspjela hedara, nego sam ja njemu roknu hedaru i mora sad da samo leži. I dojde na nebo. No, vidio sam onda nekog, ili je to moj. Nama mi su čitno. Mama ne vidim, ja znam da su ovdje. Moru si tamo i to pasta su tu. Ajde. Pop mi se bre, smatani. Znači ovdje nema nekog. I mi smo podeli, da. A šta ti znači to znači? Šta ti znači reč znači? Pa ta reč znači, nešto znači. Pa nemoj da pričaš samo znači, jel to znači da ono znači? Znači da ne znači. Ajde još ova runda makar moram da lupim 2 hedare, a možda i jednu. Ili men dobijem. I ljudi, to je to što se tiče ovog klipa, pitanja i odgovori. Hvala što ste gledali ovaj klip. I to je to. I čao.